Zdravo svima, moje ime je Suzana Jovanović, dobrodošli na radionicu pod nazivom Ljudski resursi za ljude. Ja ću se potruditi da svoje iskustvo u praksi prenesem na vas najbolje što mogu i to će vam možda olakšati ovaj posao vezano za generalno HR. Ispričat ću vam sve sa čim sam se ja susretala, kako sam unapredila i mnoge situacije u kojima sam se našla i kako ovaj posao može zapravo da bude mnogo lakši i zanimljiviji nego što iče jeste. Pre nego što je u našoj zemlji postojao HR, imali smo zapravo više odeljenja koji su se bavili ovim poslom koji smo se bavili, kojim se bavimo mi. Imali smo logističko odeljenje koje se bavilo rekrutacijama, imali smo pravno odeljenje koje sklapalo ugovore, knjigovodstveno odeljenje, finansijsko odeljenje. To je sada sve sjedinjeno zapravo u naš posao, u HR. Ono čemu bi ja volala da se posvetim danas je zapravo HR koji se bavi rekrutacijama i HR koji se bavi kandidatima. Kako komunikacijom sa kandidatima koji su došli tek na intervju, tako i sa komunikacijom kandidata koje regrutujemo za određenu poziciju. Ono što sam, što bih volala da napravim podelu, a to je eksterni i interni HR unutar jedne. Ja, inače, kompanija, moj tim i ja, mi se bavimo eksternim HR-om, tako da imamo jako puno klijenata za koje obavljamo taj posao rekrutacije i širenja njihovih tima. E sada, s obzirom da imam 16 godina iskustva, 10 u salesu, 6 u HR-u, mislim da je meni posao bio mnogo olakšan zbog 10-godišnjeg iskustva u prodaji. Jer kada se bavite prodajom, probijete sve moguće barijere, sve moguće i nemoguće barijere u komunikaciji sa ljudima, i ništa vam više ne bude strano. Tako da, HR je došao kao zaista deo posla posle salesa, posle toliko godina u prodaji. E sad, kada smo moji partneri i ja odlučili da se bavimo ovim i da osnovimo našu kompaniju, seli smo da porazgovaramo onako krajnje iskreno, jer svi nekada smo bili kandidati. E sad, šta je to što smo mi doživjeli kao kandidati za određenu poslovnu poziciju, šta je to što nam se svidelo i šta je to što nam se nije svidelo? Uglavnom, mnogo stvari meni i mojim kolegama, mojim prijateljima, ljudima koji me okružuju, zapravo, kada konkurišete za neki posao, mnogi stvari nam se ne sviđaju. Ono što sam, što moj kolektiv i ja, što smo uspeli da promenimo saradnje sa našim klijentima, to je baš to, taj problem s kojim smo se svi kad-tad susreli. Prvi problem s kojim smo se susreli, a to je 16 krugova da bi neko se zaposlio. Mislim, krajnje nepotrebno imati 16 krugova da bi video da li neki kandidat je odgovarajući za poziciju ili nije. Tako da to je nešto na čemu smo mi prvo insistirali, da mogu da postoje krug sa nama, kao sa eksternim HR-om i još dva kruga sa internim HR-om. Dozvoljavamo više od tri krugova po kandidatu, zato što sve ostalo je, složit ćete se sa mnom, jedno ozbiljno mučenje ljudi, jer ako neko konkuriše za radnu poziciju, konkuriše da bi se zaposlio, a ne da bi se zaposlio možda sledeće godine u aprilu. Tako da to je nešto što smo prvo odlučili da promenimo. E sad, kada je u pitanju eksterni HR, nama obično klijenti priđu onda kada udare glavom o zid, kada ne mogu da prošire svoj tim, kada prosto njihov interni HR to ne može da uradi umesto njih, kada im ne ide da kandidati sami na platformama kao što je, na primjer, Infoscout, ne konkurišu za njihov posao. E sad, kako ja pristupam tom problemu? Prvo, odlučim da upoznam klijenta, znači da vidim sa kim sarađujem. I imam iskustveno jednu stvar da vam pričam, jer to nije bio ni malo lak posao. Sarađivali smo sa jednom velikom medicinskom kućom, koja je jako velika i jako poznata.
Oni su imali problem da angažuju medicinske sestre, tehničare, laborante. Ono što je kod njih bilo specifično je da apsolutno nemaju bolje uslove nego konkurencija. Znači, konkurencija i oni imaju platu, bonuse, varijabilu, apsolutno sve u dinar identično. Tako da samim tim nema više para onda je u tom poslu nego kod konkurencije. Ono što sam ja tražila od njih je da mi svako od njih, bilo je par ljudi u menadžmentu i par ljudi u HR-u, da mi svako od njih pošalje 10 benefita zašto oni. 10 benefita koji njihova kompanija pruža. Ono što oni smatraju da je benefit. Mogao da bude pravi benefit u smislu 13. plata, regres ili bilo što od toga, ili mogao da bude nešto lično što oni smatraju benefit. Jer kako prodati nešto, kako regrutovati za određenu kompaniju koja ne nudi apsolutno ni dinar bolje uslove nego konkurencija, moramo imati nešto što će privući kandidate. Kada sam dobila taj spisak, ja sam tu napravila neku listu sebi u glavi, prosto kako ću da priđem sa ljudima i kako ću ovim ljudima da objasnim zašto je baš ta kuća za njih. I što se tiče same regrutacije, mislim, regrutacija, to sve zavisi od klijenta do klijenta. LinkedIn je neka platforma koja nama pruža jako velike mogućnosti kada hoćemo da kontaktiramo ljude koji su sastavni deo poslovnog sveta, ali LinkedIn je jedina platforma koju mi možemo koristiti vezano za regrutaciju. Tako da, ja sam generalno za tu kompaniju imala određeni broj kandidata i ono što je kod mene praksa je da sa svakim kandidatom se krene šta je pozicija, koje je radno vreme i koja je plata. Znači, te tri informacije moramo mi da se izborimo da budu transparentne, jer složit ćete se sa mnom, saznati koja ti je plata na 18. krugu nije baš onako jedno zanimljivo iskustvo. Tako da to su tri uslova koje prosto svaki klijent koji želi da sarađuje sa nama mora da ispoštuje. To je da su plata, radno vreme i pozicija jako transparentni, apsolutno u prvom kontaktu sa potencijalnim kandidatima. Zato što ljudi rade za novac, ljudi ne rade za slavom, prošlo je to vreme, tako da to je nešto s čim ja volim da otpočnem generalnu komunikaciju. Ono što je neki detalj za ljude koji žele da se bave eksternim HR-om, kao što se bavim ja, mi brinemo o svojim kandidatima. Znači, doći do kandidata je lakši deo posla. Znači, ono što ja volim je da taj prvi kontakt, prvo, kada zovem nekog, to preporučujem svima, da li je interni HR, da li je... Pa, evo, pročitala sam vaše pitanje koje se još platforma može koristiti u potražnji za kandidatima, osim za LinkedIn-a. Što se tiče, kako se zove, što se tiče platformi, sada kada su u pitanju skill workeri, to su ljudi sa obrazovanjem za određene višlje i visoke pozicije, ništa nije bolje osim LinkedIn. Kada su u pitanju unskilled workeri, jako mi je žao što se tako izražavam, tako se vode generalno u poslu, nadam se da nisam uvredila nikom. Kada su u pitanju unskilled workeri, to je otprilike kasirka, higijeničarka, radnik u kako se zove, fabrici, ja sam jako berićetnim našla, na primjer, Facebook. Zato što Facebook ima jako puno grupa, tipa Beograd traži posao, Čukarica traži posao, Ruma traži posao, Šabac traži posao, Novi Sad traži posao. I kada se učlanite u takvu grupu i okačite oglas na koji se zapravo javite, vidjet ćete kako puno te neke možda starije generacije, koje možda ni ne zna da napiše CV, a treba im posao, će da vas i kako kontaktira i oni su voljni da daju jako puno preporuka. Kada tražite tako neke brojčane pozicije. Jer, na primjer, mi imamo situaciju
Ako sigurno iz života znate da kada uđete u neki hipermarket, da ih ne nabrajam sad, ali svi mi idemo u prodavnicu, kupujemo hleba i uz hleba, manje više na svakim vratima piše potreban radnik. E, problem je zato što generalno ljudi misle da je dovoljno okačiti oglas na Infostudu i da ćete tako privući zaposlene. Za poziciju koja je plaćena minimalcem, moramo da se ne lažemo, znači Infostud te osobe ne posećuju. Znači, te osobe posećuju, Facebook je, kažem, opet sjajna platforma, oglasi kao što su, na primjer, pisani oglasi nalepljeni na autobuskim stanicama, verujte mi da to i te kako znači za radnike na tim nekim nižim pozicijama. Nego, Elem, da se vratim vezano za, tu priču sam htela da vam završim, za medicinsku kuću za koju sam negodovala. Znači, ja sam uspela, kažem, ja uvek je, ja i moj kolektiv i ja zajedno. Mi smo uspeli da regrutujemo jako puno kandidata za tu kuću. E sad, šta je caka? Ako imaju dva upražnjena mesta, nikada nećemo poslati više od tri kandidata. Ako imaju pet upražnjenih mesta, nikada nećemo poslati više od sedam kandidata. Zašto? Jer ne možete da date ljudima preveliki izbor. Znači, ako im date preveliki izbor, ako na dva mesta postavljate 20 kandidata, tražit će dlaku u jajetu. Mislim, prosto ja želim da svaki kandidat s kojim sam ja razgovarala dobije ravnopravnu šansu. Znači, ravnopravna šansa znači samo ako ja ne pošaljem stotine i stotine ljudi za tu jednu poziciju koja njima zapravo treba. Ono što je moj pristup sa svakim, znači ja lepo sednem, ja želim da se poznam sa svakim kandidatom. E, to je onako time consuming, ali šta da radim, ja sam takva, vi ne morate to da radite. Znači, ja prvo se upoznam sa kandidatom, želim da vidim ko je preko puta mene, ko traži posao. CV je jedna stvar. E sad, vi ako pročitate nečiji CV, CV može da bude znatno unapređen. Znači, vi kao HR znate šta vaš poslodavac traži. Znači, apsolutno znate. Znate te keywords. Kako bih drugačije predstavila. Uz male adaptacije nečijeg CV-a, ta osoba može da ima 90% bolje šanse da dobije ovaj posao. Druga stvar, vi trebate da prođete apsolutno ceo razgovor sa kandidatom. Jer, na primjer, evo, ovo je zanimljiv primjer svakako. Na primjer, ljudi kada rade poligraf na sudu ili kad se ustanovljava karakter određenog svedoka, znači radi se poligraf. Poligraf ne može da da nikakve podatke, osim ako kao osoba koja radi poligraf ne prođe sva pitanja sa ispitivačem bez upaljene mašine. Znači, ispitivač mora prvo da priča 20 minuta sa osobom da bi je upustio, onda mora da joj postavi sva pitanja koja će biti na poligrafu bez mašine. Osoba mora da zna unapred pitanja da ih odgovori i posle toga se uključuje mašina i daju se odgovori. Na osnovu toga poligraf može da prati one naše znake da vidi da li je odgovor tačan ili ne. Kako je to situacija sa poligrafom, tako i u pravom životu. Znači, vi ako postavite nekog, bilo koga, mene, sad ko grom iz vedra neba, stane neki HR, postavlja neka pitanja, sve nas uhvati trema. Mi želimo da kažemo najbolje, mi želimo da se predstavimo u najboljem svetlu, ali prosto vremena je premalo. HR prostorije su obično sterilne, to je jedna bela soba u kojoj se neka osoba preko puta tebe kreće sa najglupljim pitanjem u istoriji pitanja, recite mi nešto o sebi. Ti ne znaš da li da pričaš, da li voliš da se šetaš i da voziš biciklu ili gde si radio, onda se razmišljaš, već sam predao CV, znaju gde sam radio. Znači, to je sve nešto što prolazi nama kroz glavu. Znači, da bi kandidat imao najbolju moguću šansu da bi bio da se zaposli, mora biti pripremljen na taj razgovor. E sad, ako ste eksterni HR, da pripremite svoje kandidate, prva stavka, prođete zajedno CV, napredite CV,
Ako negde treba da se doda nešto ili da se oduzme ili da se highlightuje, prosto se bolduje nešto, to jako puno stvari menja. Ako slika na CV-u nije profesionalna, uradite novu sliku zajedno sa kandidatom, objasnite mu da ne ide baš slika, ne znam, sa slave da ste ispali slatko, nego ipak to mora da bude neka profesionalna, reprezentativna slika na CV. Kada pređete CV, prosto pređete ceo razgovor sa kandidatom. Znači, kažete mu njoj ili njemu, nema loših odgovora. Znači, ne postoji loš odgovor. Znači, svaki HR, pripremite ga na ono što već znate. Svaki HR će te pitati prvo pitanje, recite nam nešto o sebi. I onda objasnite, niko ne želi da čuje ništa o vama privatno. Znači, krenete doslovno da pričate vaše radno iskustvo. Pripremite kandidata da radne iskustva moraju biti prezentovano super. Znači, da ne možemo mi sad da kažemo je kao zašto smo dali otkaz na prethodnom poslu, a zato što mi je šef debio. Mislim, to je neprihvatljivo reći na intervju. Znači, čak i da je to situacija, jer svi smo mi imali šefa debila u nekom trenutku, vi kažete kandidatu, ok, reći ćete da na poslu niste mogli da napredujete, da ste dugo tapkali u mestu, da ste ostali, da nije postojala mogućnost za lični, poslovni razvoj, za naučiti nešto novo. Znači, pomoći ćete kandidatu da to predstavi na neki način na koji ga neće otpisati na intervju. Tako da taj rad sa ljudima je izrazito bitan. E, taj lični rad sa ljudima je jako, jako bitan da oni imaju što bolju mogućnost da prođu na intervju. Ako je intervju na engleskom, ja ću sa svakim svojim kandidatom proći minimum 3 puta. Svaki mogući ishod razgovora, jer engleski nama nije maternji, ako ga svi govorimo jako dobro. Znači, treba provežbati ono što mi motamo u našoj glavi, ok, reći ću to, u nekom trenutku kada nas trema savlada, na intervju ne izađe ništa. Znači, doslovno se vežbaju se odgovori, vežba se ta lagodnost u komunikaciji. To nije nešto što svima dolazi prirodno. A mnogi ljudi su vrhunski stručnjaci u svom polju, ali su introvertni ili su stidljivi ili prosto ne vole to neko javno izražavanje. Takvim ljudima jako puno znači da vi odvojite 15 do 20 minuta svog vremena, apsolutno sve prođete sa njima i onda oni imaju izrazito bolje šanse. Druga stvar kako mi sami sebi pravimo marketing, znači onog trenutka kada, da li je bitno da napomenem iskustvo? Pa sad ovo pitanje je jako zanimljivo. Kaže, da li je bitno da napomenem iskustvo i CV-a koje nije relevantno sa pozicijom za koju se prijavljaju? Pa evo vam primer baš iz prakse. Naprimer, bila je otvorena pozicija office menadžera i sad, office menadžer je posao koji ljudi rade, znači nabavljaju supply, materijal za kancelariju, angažuju rade na tome za putovanje kada šefu negde trebaju da putuju, prave team building i organizuju, znači bave se organizacijom. I sad vi ako ste imali neko iskustvo, koje nije relevantno sa pozicijom, radili ste u prodavnici koja se bavila prodajom, ne znam, nekog repromaterijala za Halloween ili nešto. Znači, tada trebate da napomenete ovako. Znači, to nema veze sa pozicijom za koju se prijavljate, u ovom primjeru office manager. Tada treba da kažete, imala sam mogućnost da radim, moje prethodno iskustvo, radila sam u jednoj prezanimljivoj maloprodaji koja se bavila specijalizovanim predmetima za Halloween, za Novu godinu. Ja vidim jako puno veze vezano za team building kada se pravi. Ako ćemo da pravimo tematski team building, moje konekcije sa prethodnog posla bi mogli da nam omoguće da zapravo sve naše ideje zažive. Znači, u tom smislu,
iskustvo koje nije relevantno sa pozicijom može da se poveže sa pozicijom, zapravo treba da ga ispričate. Ako je neko iskustvo, ne znam, vi se prijavljujete sada za asistenta menadžera, radili ste u pekari sa 19, nemojte komentarisati. Mislim, zato što smo mi svi imali studentske poslove. I to može se prokomentariše na jedan zanimljiv način. U smislu, od početka studija sam bila zainteresovana da radim, da vidim, da stičem radne navike, pored toga što sam studirala i radila na svom akademskom znanju, želela sam da steknem i radnu rutinu i tako dalje. Pa onda tu mogu da vam kažu, da vas pitaju čime ste se bavili kao student, onda tu možete nabrojati, radio sam studentske poslove u pekari, u Meku prodavao sladoled ili što je bilo opcija. Sad, ja sad odgovaram na svako pitanje koje dođe, pa pravim male digresije, izvinjavam se na to. U svakom slučaju, ono što je bitno, na primjer, kao eksterni HR, vi dođete do toga da imate klijenta, da ste napravili rekrutacije za njih, da su oni zaposlili te ljude. Tu nestaje vaš posao. Ono što mi apsolutno radimo svaki put, smo zaposlili 4 medicinske sestre i 2 laboranta. U drugom delu prve nedelje njihovog zaposlenja naša kompanija šalje njima poruku. E sad, zašto je to bitno? To je deo gde vi sami sebe reklamirate i gde sami sebi stičete nove preporuke. Znači, ako je jedna medicinska sestra počela da radi u ustanovi, znači prošla je ponedeljak, utorak, sreda, kolege već nju znaju da je to nova koleginica, recimo Marija. I sad došao je četvrtak, Marija se već upoznala sa timom, već je krenula da sađuje zajedno sa timom, zna koga može da pita za što. Ako vi pošaljete njoj na posao buket ogromnog cveća sa prelepom posvetom, i da joj poželite savršeno radno iskustvo i sve najbolje sa vašim logom, što ćete dobiti? Prvo, dobit ćete da će vaša reklama biti primećena od strane svih vas. Znači, prvo će kolege da pitaju od koga je Marija dobila poklon, od koga je cveće, a cveće je od HR-a koje je zaposlio, ja pa ko je zaposlio? Tako, od usta do usta su najbolje preporuke koje postoje generalno u životu. Znači, marketing je jedno, mogu ozbiljne pare za marketing da se daju i to marketing svakako urodi plodom, da se razumemo, ali preporuka od usta do usta je nešto što će doslovno da vas skyrockuje u ovom poslu, jer ako ljudi pričaju o vama, i preporučuju vas, verujte mi da vi bez rada stičete apsolutno novog klijenta. Mi smo prošle godine imali poziv, mislim, ja sam se iskreno šokirala, nas je kontaktirala jedna fabrika koja ima ugovor sa našom zemljom, znači ima subvencije od zemlje Srbije, ali mora da ima određeni broj zaposlenih u svojoj kompaniji, či određeni broj zaposlenih naših ljudi, Srbi. I oni nisu mogli da dođu do tog broja. Probali su saradnju sa mnogo većim kompanijama nego što smo mi. Mi smo jako malo preduzeće, samo se jako puno trudimo. I nisu uspeli. Došli su do mog broja telefona i nazvali su mi i rekli su mi u problemu smo. Znači, mi ćemo izgubiti subvenciju, nam je stalo do te subvencije zato što imamo jako velike obaveze. Ja sam otišla lično u tu fabriku, provela sam tamo ceo dan i upoznala sam manje više sve ljude koji tamo rade. Nije me zanimalo da upoznam upper management vlasnike, ja razumete, svako svoga konja. Mene je zanimalo da upoznam te ljude koji tamo rade za minimalac, 6 dana nedeljno, 8 sati dnevno, da čujem njihovu priču, da čujem šta se njima sviđa. Njima je falilo 100 radnika i imali su rok od 2 meseca da zaposle još 100 radnika. To im nije bio rok fiksni, nego prosto imali su 2 godine na raspolaganju i nisu stigli do tog broja. I na kraju je ostalo 2 meseca do kraja godine gde oni moraju brojčano da se poprave. Prvo, što sam saznala,
komunikacije sa radnicima koji rade u fabrici, da je jako veliki problem što oni nemaju topli obrok u fabrici. Znači, ajde da se vratimo, to su ljudi koji rade za minimalac 6 dana nedeljno, 8 sati. Znači, topli obrok, skuvano jelo je nešto što njima jako bitno. A, znači, to je prva stavka koju sam znala da ću morati da menjam, jer u toj industrijskoj zoni sve fabrike do fabrike, ni jedna nema topli obrok. Znači, prva koja da topli obrok će da bude ona koju će cela radna snaga da pređe, zato što će imati neki plus. Tako da sam tu ubedila upper management da imaju topli obrok, a onda sam putem Facebooka i doslovno izlepljenih stanica. Uzela sam onu njihovu maršrutu sa autobusima da je kupe radnike i na svaku sa autobusku stanicu gde staje fabrički autobus sam ja zalepila obraz. Moje kolege su kukala, ja ovo ne mogu, ovi ljudi imaju 4 razreda osnovne škole, kako komuniciraš, znati da regrutuješ upper management i znati da regrutuješ unskilled radnike je podjednako bitno. Zato što tržište nama neće uvek dati ovako na dlanu, evo trebaju mi 4 menadžera, 13 direktora i tako neke visoke pozicije gde vi možete da se ispričate sa kandidatom i da ga pošaljete. Nama ovo je ipak Srbija. Nama mnogo više trebaju entry level pozicije nego pozicije za upper management, zato što do upper management obično ljudi napreduju u toj kompaniji. Tako da smo mi uspeli za mesec dana da regrutujemo 100 ljudi. Ja sam lično do naše firmenog budžeta, od svog ličnog budžeta, da se ne lažem, uplaćivala ljudima kredit na telefon da bi imali da se jave. Organizovala autobuske ture iz određenog naselja, kada tu skupim jedno 20-ak radnika, ja im organizujem i platim autobus koji će ih dovesti u fabrici. Na recepciji te fabrike stajala moja slika. Ljudi, moja slika, fizički moja slika i sve što je radnik trebao da kaže je Suzana me poslala i ne idemo odavde dok me neko ne primi na razgovor. Znači, doslovno, ljudi su se držali mene, ja sam u fabrici bila jedno, a mesec dana mi je trebalo da regrutujem 100 ljudi. Zašto? Zato što sam se služila Facebookom, zato što sam se služila metodom odštampaj pa zalepi na autobuskoj stanici, zato što sam imala jako puno strpljenja za te ljude, za njihovu finansijsku situaciju, za to da ljudi stvarno nemaju kredit da mi odgovore na poruku ili da mi napišu kad su slobodni da odu na razgovor za posao. Znači, to je sve nešto što je morao da bude budžet naše kompanije da bi mi ostvarili taj cilj koji smo imali, to je 100 regrutacija za fabriku. Znači, mi smo poslali 120 ljudi na razgovor, 100 ljudi je ostalo da radi u toj fabrici i fabrika je ispunila ono što im je trebalo da nastave sa subvencijom naše zemlje. Tako da, hoću da vam kažem da su sve metode, mislim, regrutovati ljude, da li smatrate da je teže regrutovati kandidata za upper management ili unskilled radnike? Jako su vam zanimljivi primjeri. Hvala vam najlepše. Mislim, ja se trudim. Ovo je sve iz ličnog primjera. Ovako, ja inače ne znam šta da vam kažem. Upper management, pogotovo kada trebate da regrutujete nekog ko nije u vašoj sferi interesovanja, a da ne pričam znanja. Tipa programeri. Ja o programerima ne znam ništa. Me je to druga vrsta, da se razumije. Jako je teško regrutovati i pričati s nekim na njihovom nivou, a da ne znate ništa. Drugo, s druge strane, jako je teško pričati sa nekim koji ima 4 razreda osnovne škole i spustiti se na taj nivo da, moram kažem spustiti se, izvinjavam se ako sam nekog uvredila, ali da razumete čoveka, da razumete njegove potrebe, da razumete svaki naglasak koji dolazi iz Srbije, da razumete šta je pisac se da vam kaže. Tako da mislim da su izazovi podjednaki, da samo postoje neke sfere u kojima plivate dobro i neke sfere u kojima ne plivate dobro.
Moj savet za sfere u kojima ne plivate dobro je da uvek mantrate sebi u glavi, jedan običan čovek priča sa drugim običnim čovekom. Znači, razlika između vas, mene ili bilo kog drugog čoveka koji je naspram nas, može da bude u bankovnom računu, može da bude u obrazovanju, u zvanju, interesovanju, ali da se razumemo, ja sam čovek osobe kod mene. Znači, mi smo jednaki što se toga tiče, biološki smo apsolutno isti. Tako da, čak i kada ne razumem temu na koju treba da razgovara, ono fake it ili make it. Mislim, ja imam jedan dobar trik, a sad na telefonu, svi imate telefone, ima ono kada uđete na Google, pa imate sa desne strane kao kamericu. Znači, ja doslovno kad nemam pojma o čemu pričam, ja slikam, normalno me niko ne vidi, slikam nečiji sat, a slikam nečije kolo. Da saznam nešto više, ali shvatate, jer ta osoba ima nešto zanimljivo na sebi, da li je to sat, da li su to kola, ja ne znam ništa ni o satovima ni kolima, da se razumije. Ali hoću da ostavim utisak, hoću da se dopadnem toj osobi, hoću da razmišljam o meni. A kako to, doslovno googlam, ljudi, Google, znači opalim sliku sata, saznam da li je Tissot, da li je Rolex, da li je ovo, da li je ono, saznam nešto o tom satu i onda dam komentar. A taj komentar mora doći suptilno, ne možete čitati, znači to je nešto što se tiče prakse. I da kažete, ja baš sam lepo primetila vaš sat, ja sam veliki ljubitelj, vi imate taj model, je li istina da možete da ronite s njim na 100 metara. Znači ako ne znate dovoljno o nečijem poslu, uvek možete da se mnogo dopadnete toj osobi. Drugo, postoji jedna strava stvar u prodaji koja smatram da je neophodna u HR-u, a to je mirroring. Znači, ako vi imate pored sebe nekog ko je jako tih, a vi ste, na primjer, ovako dinamični kao ja, pa ne možete vi da napadate tu osobu, ona će da se sklanja, neće želeti sa vama da sarađuje. Znači, mirroring, kako vaš kandidat, kako vaš sagovornik, tako i vi. Ako je sagovornik tih, i vi ste tih. Ako je sagovornik onako, rampalija jedan i vi ste rampalija. Znači, nema tu, jer razumete, nekada ćete pričati sa ljudima koji su vam neophodni za određenu rekrutaciju, a to će da budu tipi dos kamionđije. To možda nije vaša, ne mislim kamionđije u smislu da se time bave, to mislim na rečnik, na gestikulaciju, generalno, na ponašanje. Pa ne možete vi tada budete cura fina, ono. Nego morate i vi malo onako, znači ako čovek sedi onako džiberski, pa i vi morate sedati džiberski, to je mirroring, jer sličan se sličnom radore. Zato ja kažem preko telefona, da, preko telefona, ta HR najčešću grešku koja halo, dobar dan, poštovanje, Suzana kri telefona, zovem vas iz te i te kompanije. Mislim, znate kako to sagovorniku zvuči? Ne, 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 ništa živo nije čuo. Znači i HR stvarno, i mi nismo normalni, zovemo ljude, izdeklamujemo nešto što mi moramo da izdeklamujemo, ko smo, šta smo, dakle zovemo i krećemo s pitanjem. Prvo, 90% ljudi traži posao tako što aplicira na svaku slobodnu poziciju koja postoji na ovom svetu. Znači da se razume. Onda, koliko budala njega zove tako, lik ne zna, devojka ili momak ne znaju dakle ga zovete. Znači, zdravo, Suzana, kri telefona, kad vam je zgodno da se čujemo, aplicirali ste za posao. Jer vi ne znate da li čovjek može sada priča, da li, ne znam, je bolestan, da li u nekim obavezama, da li je na drugom poslu koji hoće da promeni. Znači, kada dobijete čoveka na telefon, pitate ga kada je može da priča. On kaže sutra u tri, nebitno, to sutra u tri. Uvek dajte izbor da sam bira. Ako ne zna, recite mu sutra, jedan ili dva. Znači, uvek dajte dve opcije da se ljudi, da ljudi osjećaju da imaju izbor. Da, stiglo mi je pitanje onda, kaže, da li savjetujete i kandidatima da se pred intervju raspitaju egoteru koliko znaju ko će ih intervjuisati, kao što ste dali primer za sat. Ja sam ovo rekla isključivo za HR, ali naravno da morate se raspitati. Ljudi, ako vas zovu iz Boša na razgovor, znači kao što sam
imala prilike da saslušam jedan razgovor na tu temu. Morate da znate čime se bavi Bosch u Srbiji. Znači, Bosch nisu frižideri, Bosch proizvodnja pravi brisače za automobile. Znači, uvek morate da odete pripremljeni na intervju. Ako ste eksterni HR, vaš posao je da pripremi kandidata. Ako ste interni HR, vaš posao je da ne stavite osobu na stub srama. Znači, ono što interni HR voli da uradi kandidatima, to je ono najgore. Sedne u njih dve, uvek ih je dve, ovako jedna pored druge, vas stave preko puta stola i sad kao dva protiv jedan. Na što to liči? I onda vas bombarduju nekim pitanjima. Znači, posao HR treba da bude da se zapravo ljudi, da se ljudi osjećaju prijatno. Znači, ako želite da se bavite ili se bavite HR-om, pružite ruku prijateljstva kandidatu, recite mu da je sve okej. Ovde je jedan običan čovjek priča sa običnim čovekom. Budite jasni u svojim pitanjima. Nemojte ih pitati, recite nam nešto na nama. Ispričajte nam nešto o vašim poslovima. Znači, ispričajte nam nešto o vašem radnom iskustvu. Budite konkretniji. Znači, nemam potrebe da se ljudi razapinju na intervju. Drugo, što se tiče kandidata, ima malo i na toj temu da pričam, što sam bila kandidat mali milion godina, mali milion puta. Znači, opet 16 godina radnog iskustva. Bila sam više kandidat u životu nego bilo što drugo. A opet, tu su iste cake. Mirim, raspitajte se. E, to je ovo vaše pitanje, da li savjetujete kandidatima. Vratite pažnju. Ljude je vrlo lako čitati ako obratite pažnju. Vratite pažnju na neke detalje. Gledajte da osvojite utisak. Utisak može da bude dobar i loš, ali utisak je utisak, da se razumemo. Znači, poenta je da vi, pored 10 kandidata, odete na intervju da vi budete zapamćeni. Mislim, bez obrazlukom nećete stići daleko, da se razumemo. Ali, samopouzdanje, ljudi, samopouzdanje se vežba. Znači, one priče da su ljudi rođeni sa samopouzdanjem, okači mačku rep. To se vežba. Ako dovoljno puta, fake it ili make it, znači ako dovoljno puta ja kažem ja to mogu, ja to znam, ja to znam, ja to znam, ja ću mrtva ozbiljna da poverujem sama sebi da ja to znam, da ja to mogu i to je to, i onda prenosim drugu energiju. Tako da, što se tiče kandidata koji idu na razgovor za posao, hoću da vam kažem, taj poslodavac nije jedini na svetu, a vi ste sebi jedini na svetu. Znači, ono što ne trebate da imate tremu, znači, vaše znanje je dovoljno. Da li imate formalno obrazovanje ili ne, je nebitno u odnosu na ono šta znate. Znači, vi ako znate da, ne znam, obavljate neke mehaničke poslove, ako znate jezike, ako znate bilo koji skill da posjedujete, ljudi, to je ono što je vaša prodajna tačka, jer u životu je sve prodaja. Razumno. Znači, apsolutno sve. Kako nama, kao HR koji regrutuje, tako i kandidatima koji dolaze. Znači, mi prvo prodajemo sebe. Pa tek onda sve ostalo. Jer razumete, i taj HR koji sedi pred vama kandidata, znači, on je došao da proda sebe kao HR prvo. Nije došao da vam predstavi kompaniju. Došao je prvo da predstavi sebe. Dobar dan, ja sam HR i ste i te kompanije. Znači, tako da prodaje prvo sebe. Tako i vi sebe trebate da prodate. Ja sam imala skoro jednu situaciju koju bih želao da vam ispričam. Znači, bila je jako specifična. Dobila sam poziv od jedne kandidatkinje koju sam zaposlila prije dosta vremena, ona je jako puno napredovala u firmi i ona mene zove i kaže: Suzana, imam jedan problem i treba mi lična usluga. Ja kažem: Što ti treba, mislim? Kaže ona meni: Imam jednu jako dobru drugaricu, jako je pametna devojka, visoko obrazovana, veliki stručnjak u svom polju, ali zaglavljena je na određenoj poziciji i ne može da napreduje. Ona želi da radi na višoj poziciji, za što se i školovala, za što ima i zvanje i znanje, ali ne dobija šansu. Ne znam
čemu je problem. Kao da li bi tipo pričala sa njom. Ja sam devojkin CV dobila, na CV-u je bila neka blago isfotošopirana slika. Mislim da se razumemo. Bilo ko od nas ko fotošopira slike na CV-u, ljudi, znači imamo neki problem sa tim kako mi izgledamo. Znači, predstavljamo se lepše. Ne znam kome, drugima valjda. Znači, ne mislimo da smo dovoljno lepi da stavimo svoju sliku kao slika mene, nego ja sad moram i da isfotošopiram. Ja sam se sa devojkom našla, intervju je impozantan, preko telefona otuvala je. Znači, njeno samopouzdanje preko telefona, ljudi, njeno znanje, koliko je ona, ima strast prema tom poslu s kojim se ona bavi. Ja sam se s njom našla i, mislim, tad mi je apsolutno sve bilo jasno. Nas dve smo sela u kafu. Preko puta mene je sela devojka koja ima 1,80 m, znači jako je visoka, pride punačka, nije debela, nego onako jaka žena, sa skroz ovako jedno zapuštenom čupavom kosom. Znači ona ima lepu crnu kosu, ali skroz zapušten, čupavu, ovako ide kosa. Pride ima fiksnu protezu i na gornjoj i na donjoj vilici i ima jako ružne naočare. Znači ima veću dioptriju, ali one neke babske naočare. Ja sam sa devojkom sedela, popila sam kafu, popričala sam i tu sam napravila neku procenu na osnovu iskustva. Znači, nije ovo uvek način, ali na osnovu iskustva. Ja sam nju pitala koliko si spremna da ovaj razgovor bude direktan između tebe i mene. Na skali od 1 do 10, od 7. I ona je meni rekla, spremna sam 11. Samo želim da promenim posao, želim da napredujem, želim da radim na poziciji za koju sam se školovala i koju sam apsolutno savladala. Ja sam mu rekla, ja sam je pitala da si sigurno 100%, ona je meni rekla jesam. Naš razgovor je onda otišao u drugom smeru. Ja sam je rekla, draga, ti si veliki stručnjak u svom polju, to pokazuje i tvoje znanje i tvoje formalno obrazovanje, ali kako da ti objasnim, ono što je ovde i ono što je ovde nije kompatibilno. Mi prvo prodajemo sebe. Znači, ti si jedna prelepa devojka koja sebe tako ne doživlja. Znači, ako želiš da ti daju mogućnost na poziciji gde sarađuješ više sa klijentima, moraš da imaš neku reprezentativnu formu. Onda sam je pitala da li dalje želi da nastavi razgovor ili je neprijatno. Devojka i takako želala da nastavi razgovor. Moje sledeće pitanje, ja sam je rekla, ja sam duguju mi neke usluge u nekoj kompaniji, mogu da je zaista onako preporučim u jednoj kompaniji za tu poziciju na kojoj ona želi da radi, iako nemaju otvoren konkurs trenutno, znam da će preporuk od mene uvažiti. Ali rekla sam joj da mora da promeni svoje vizualno predstavljanje. Sledeće moje pitanje za nju je bilo kako stoji finansijski. Da li je u mogućnosti kupimo novu garderobu i da odemo kod frizera. Mislim, moram pitati ljude kako stoje finansijski, da su mogućnosti to da urade. Ona je rekla da stoji jako lepo finansijski i nas dve smo otišle u Ušće shopping centar. Ljudi, kupili smo pantalone koji su fit za nju. Znači, onako šire neke poslovne pantalone, ali fit pre njen broj. Znači, potpuno ti nosi šopar sajz, još ona onolika, još obukla one rke na sebe, ne znam kako da vam ovesi, ona kosa stoji ovako. Znači, otišli smo, kupili smo jedne poslovne pantalone, jako je lepo stoje, kupili smo kosplay, kupili smo džemper na vezas. Znači, nismo kupili ništa posebno, potrošili smo 8.000 dinara. Sledeća poseta je bila kod frizera, ono, pranje, šišanje da ispaniraju, devojka ima tako ja kosu, ni povrđamo, ni travno, tršamo, znači ide nigde. Znači, isfenirali smo tu kosu i otišli smo u optičnu radnju da uzme novi ram, zato što je imala onaj starinski ram, ali sada, mislim, toliko ima lepih ramove i za prosto debela stakla, znači, nema potrebe više da ono imamo one za babe i dede naočare, sad možemo da izaberemo ram kako god hoćemo. Devojka je dobila posao, da se razumemo. Znači, moja pomoć je bila minimalna.
I moja pomoć je bila na osnovu mog iskustva, znači vizualno. Jer sada te rad sa klijentima zahteva od nas određenu prezentaciju. Mislim da je izgled bitan za sve pozicije i za sve u životu generalno, ali ne mislim da... Dobila sam pitanje, izvinjavam se. Da li smatrate da je izgled bitan za sve pozicije i da rekruteri obraćaju pažnju na to ili samo za pozicije koje zahtevaju rad sa ljudima? Mislim da je bitan izgled za apsolutno sve u životu, ali ne izgled u smislu sad ćemo mi da budemo svi top modeli. Mislim, ja sam prva debela. Ne mislim u tom smislu, ali briga izgledamo uglednim. Razumete da nemamo zanoktice i krzave nokte, da nam nije flekava majica, da nam je uredna kosa oprana, muškarci da su obrijani ako se briju, ako se ne briju da im je uredna brada, da je čista košulja. Znači, izgled je jako bitan zato što to je, kako da vam kažem, mi prvo dolazimo s tim. Ja prvo prilazim ovakva kakva sam ja sa mojim licem, znači priđem, pružim ruku i kažem zdravo, ja sam Suzana. Ali ono što jako puno pali je tašna i mašna. Ljudi, tašna i mašna je realna stvar. Znači, dress the part, ne znam kako da vam kažem. Ako idete na intervju, obucite se lepo. Nemojte da overthinkujete, preterujete. Neka to bude čista košulja, neka to bude uredna kosa, čista kosa. Ili me razumete, neka to samo da bude pristojno. U tom smislu izgled je jako bitan. Za bilo koju poziciju. Da li vi bili knjigovođa koji će da radi sundarena ili bili ono direktor prodaje koji radi direktno sa high-end klijentelom, izgled je jako bitan. Za čist izgled, za ugledan izgled, nisu vam potrebne pare, potrebno vam je lična higijena i da malo obratite pažnju. Ali većina ljudi izgubi taj neki životni elan. Ono, tražim posao 4 meseca, smučilo mi se sve, vratila sam se kod Kevića Aleta da mi izdržavaju, zabola sam na faksu, ostavio mi dečko, nije bitno šta su razlozi, ili devojka, i onda se mi tako malo zapustimo, a pa trag. Izgled je i stav. Znači, obuci čistu košulju, operi kosu, si muško obrise ili uredi bradu, znači, izađi sa jednim stavom, nov dan, nova prilika. Tako da, eto, odgovor je na pitanje da je izgled bitan, ali ne da me shvatite da mi sad svi treba da budemo modeli koji idu u teretanu, nego je izgled bitan da budemo jako reprezentativni u svakom smislu. Mislim, imate, evo vam tipičan primer za to, na kasi odete kupite lebo iz leba, imate onu kasirku koja je uvek nasmejana, srdačna, znaš, slatka jedna ženica, vi kod nje prosto volite i da čekate u redu. Imate onu neku zapuštenu, raščupanu ženu koja izgleda prljava, koja se nije kupala 3 dana, nekako ne želite ni da vam pipa taj lep što ste kupili. Tako da, u tom smislu, da. Izgled je jako bitan, ali kažem, izgled ne podrazumeva da mi svi treba da budemo manekeni, nego izgled podrazumeva da mi svi treba da brinemo o sebi. Jer vi prvo morate da valjate sebi da biste valjali nekom drugom. A čak i da ne valjate odmah sebi, jer svi smo bili u toj situaciji da ne valjamo sebi, fake it ili you make it. Znači, ja razumeš? Tako da, osmeh na lice, lepa čista košulja i idem sa stavom koji nemam, ali fake it ili make it, jer na kraju dana to prolazi. To prolazi i sad ja iskustveno imala sam prilike sa toliko stidljivih i skromnih i povučenih ljudi da sarađujem, pa posle pripreme sa mnom za određeni intervju odu, pokidaju kao lavovi. Šta ja radim s tim ljudima? Prvo, da mi malo podrške. Znači, malo podrške, malo smernice. Opet, smernica dolazi iskustveno. Ali malo smernice, malo podrške, dignem im nekako raspoloženje, energiju i sve, i onda i oni sami sebe dalje poguraju. Jer vi za nekog, bilo da ste na poziciji kandidata ili na poziciji HR-a,
vi kao osoba za nekog možete da uradite mnogo sa jakom ma. Mislim na lepe. Na lepe stvari. Znači, ako nekog pohvalite, ako nekog pogorate, ako nekom kažete bravo, znači, to čini, to menja unutrašnju energiju čoveka i onda čovek prosto pokaže se u jednom mnogo boljem svetlu, možda ni što je sam od sebe očekivao, mnogo boljem nego što je sam očekivao. Eto, prođe nam sat vremena, ne mogu da verujem da sam brbljala sat vremena bez prestanka. Generalno, ja bi o svom poslu mogla da vam pričam danima. Ja svoj posao jako mnogo volim, ja svoj posao živim. Ja rad s ljudima apsolutno obožavam i smatram da je to, ne znam kako da vam kažem, jedna delatnost koja se menja iz dana u dan i koju nikad ne možeš da naučiš do kraja. Dok je ljudi biće promene i svaki dan nešto novo i svaki dan nešto dinamično, ono za što se ja se borim za bolje uslove za sve nas. Da to bi zamolila i sve moje buduće kolege ili trenutne kolege da se izbore, da nema 102 kruga za kandidate, da radno vreme, plata i opis radne pozicije bude transparentno, da benefiti budu transparentni, ali isto kao i mane da budu transparentne, jer to je nešto što će olakšati i nama kao HR-u, ekstremno će olakšati posao i nešto što će jako puno značiti kandidatima, zato što više nećete morati da čekate 3 do 6 meseci da biste dobili odgovor da li ste primljeni na posao na koji ste se zaboravili da ste se prijavili, nego će to biti mnogo brže i mnogo produktivnije za sve nas. Tako da ovim bi završila današnju radionicu. Hvala vam puno na pitanjima. Ako imate slobodno još neko, postavite. Za sve dalje, što da vam kažem, srećno i nemojte da odustajete nikad prvo od sebe, a onda od svih ostalih koji vas slušaju. Ništa, pozdravljam vas ljudi, hvala vam.